Добър ден, люди! Ево нас, поно нам! И, люди мои, значи, као што сте видели, по надпису клипа, значи, стигла нам је 2020. година. Значи, сретну нову годину свима, да што боље је прегурати, да све вам буде окей у овој години. I ljudi moji, kao što vidite, ja sam prošle nedelje izašao iz helper tima i sad sam eto u organizacijama, bio sam i u STB, u UPD-u i sad sam ko lideri, da vidite, kod Cinka, pozdrav veliki za njega, La Cosa Nostra, najjača organizacija, znači tu sam, rokam se, zauzimamo teritorija i božnja, ono okej, okay, nikad nije spor. Sad sam našao vreme ono da snimim klip i da ispričam kako i šta. Znači, kao što sam i rekao, izašao sam iz helpera, dosta je bilo, bio sam tamo skoro 5 mjeseci. Ne kažem, tu bilo sve super i vođe, pozdrav za Jokića i Dona, oni su skroz super vođe, ali eto, došao kraj i onako izašao sam iz helpera, malo ovako da odmorim i još malo će i škola da krene, tako da imaću i obavezi i tako dalje, tako da sam izašao i Zoki i mi je ponudio promotera da uzmem, tako da uzeo sam zlatnog promotera, kao što vidite. Opet sam u promoter timu, ali sad nisam kao YouTube promoter, nego kao po FB, Instagramu i YouTube reklamiram. To mi je lakše, pošto kao što i vidite, sad je malo edit bolji, a meni treba više vremena za taj edit, tako da ono, mnogo bi mi bilo kad krene škola ovako, samo izreklamiram i to je to, za 20-30 minuta ja to izreklamiram i imam čitav dan slobodan, onda u 8 dođem, imamo kolektivno, izreklamiram i onako lagano, a eto u helper timu ima mnogo posla, tako da sam uzeo opet YouTube promotera dok bi ja snimio klip. Treba 4 klipa nedeljno, to bi mi bilo mnogo, znači ovako ću ja nastaviti da snimam, kao što sam i u 2019. godini snimao, tako ću i snimati. I sad nisam previše aktivan, ali eto, trudim se, nadam se da vam se i ona pesma što sam izbacio sviđa. Dobro ste pokidali sa pregledima i lajkovima, ja se ne bunim, meni je to skroz okej. Okay. Mogli ste više, ali stvarno meni je skroz okej. Hvala još jednom, hoću ovdje u videu da se zahvalim mojim drugarima koji su mi pomogli da uradim tu pesmu. Najpre Prime i Goksiju. Prime mi izmislio pesmu, snimio pesmu, hvala mu na tome. Super, super reči su u njoj, baš onako iskrena pesma. I hvala mu na tome, također bi se htio zahvaliti i Goksiju koji je uradio neverovatan spot. On je i snimao i izeditovao pesmu, tako da hvala mu na tome. Također hvala i svim što su bili u spotu, što su mi pomogli da snimimo. I mojim svim helperima i promoterima, veliki pozdrav za njih. Znači, budite mi dobri i u 2020. godini. I ništa, ako vam svidio ovaj klip, ovo je bilo samo obaveštenje, onako kako i šta ćemo u 2020. Ništa, ako vam svidio, lupite like, subscribe i vidimo se u narednom klipu. Ćao!